Mi smo od početka godine izvršili kontrolu zauzeća javnih površina i naši sugrađani koji vrše zauzeće ispred osnovnih prostorija su podnosili zahteve. Ovih dana krećemo sa kontrolom zauzeća sa letnjim baštama, obzirom da je od 1. aprila do 30. oktobra period kada se postavljaju letnje bašte, znači inspektori će obići teren i svim onima koji nisu do sada podneli zahtev, zapisnički naložiti da podnesu zahtev i dobit će se rešenje o zauzeću javne površine.